Bio je to ratni zločin. Oni koji su odgovorni ne smiju ostati van domašaja pravde. I to je poruka koju su povodom godišnjice ubistva 16 medijskih radnika u NATO bombardovanju RTS-a uputili Udruženje novinara Srbije i strukovni sindikat javnog servisa. A na pitanje zašto, odgovor ne stiže pune 22 godine. I čemu nas danas uči Zapad? O kakvoj slobodi medija nam drži lekciju? O kakvoj vladavini prava govore kada su egzekutori iz njihovih redova nedodirljivi, kada im je jedna medijska kuća bila, kako kažu, legitimna meta? O ovom ratnom zločinu razgovaramo sa Ljiljom Smajlović, ona je kolumnistkinja Nina i ona je moj gost. Dobro jutro, Ljiljo, kako ste? Izvolite. Nekada kolumnistkinja Nina, ali sada Nedeljnika. Jesam rekla Nin? Rekla sam Nin. Da, kad sam ja radila u svim redakcijama skoro. I nekadašnja glavna i odgovorna urednica politike. Da, da, da. Izvinjavam se. Ne, ne, bilo mi samo da se spomene Nedeljnik. Da, sada je Nedeljnik. Citirala sam udruženje UNS-a i strukovni sindikat koji su uputili poruku da odgovorni ne smiju da ostanu van domašaja pravde. Kome se zapravo obraćate i koju reakciju očekujete? Pa dobro, obraćamo se u stvari ipak i našoj javnosti, a ne samo NATO državama i međunarodnoj javnosti. I to je u stvari dobro pitanje, zato što kad me već to pitate, onda ću da kažem i da sam prilično razočarana činjenicom da, kao što ste sada rekli, danas samo strukovni sindikat RTS-a i Udruženje novinara Srbije se ovoga seća i traži tu odgovornost. To je zaista neshvatljivo. Prošle su samo 23 godine. Ja ne razumem čak ni redakcije koje naprave vest i kažu danas se navršava toliko i toliko godina od bombardovanja. Mora da se kaže ko je bombardovao, mora da se kaže da je to bila, po meni, da je to bila nezakonita intervencija bez saglasnosti. Da, ali videli ste, ne znam da li ste videli recimo Danas, koji je imao dve strane potpuno... Kako da ne? A pa čitala sam i u Politici, znate. Znači, u Politici je izašao tekst na njihovom elitnom prostoru, na Pogledima, neki dan, o tome kako zapravo su svi, bez jedne reči, osude za NATO. A i današnje... Isto danas. Tako, ja sam pažljivo to čitala. To je ogroman članak. Jeste. Dve strane, nijedna osuda. Čak što više, jeste vidjeli kako je prva rečenica? Apsolutno. Da je to markantan zločin Miloševićeve ere. Tako je, zarad jeftinih poena... Propagandni, jeste. E sad, ajde da kažem odmah za te jeftine propagandne poene. Vidite, NATO je proglasio televiziju za legitiman vojni cilj, ali NATO nema to pravo, to nije privilegija NATO da odlučuje šta je legitimni vojni cilj, u ženevskim konvencijama piše. Pa, to su, statut, rimski statut Međunarodnog krivičnog suda je rekao da, da ne mogu mediji da budu ratni ciljevi, ne mogu civili da budu ratni ciljevi. Vi, ako ćete da napadate civilni objekat, vi morate da upozorite civile. Dakle, kad je reč o tim propagandnim poenima, NATO je mogao, on je upozoravao, za nas je RTS legitimni cilj, ali NATO je mogao tog dana da kaže danas bombardujemo zgradu RTS-a. Upozoravamo sve zaposlene da ne idu na posao ma kakve pretnje ili ne znam, zahtevi bili od RTS-a. Dakle, NATO tu svoju obavezu nije ispunio. NATO je napao Jugoslaviju pod izgovorom da želi da spreči humanitarnu katastrofu. Ubio mnogo više civila nego vojnika i imao je obavezu da štiti civile. Ne samo zato što je NATO rekao ovo je humanitarna intervencija, nego je to obaveza svih učesnika u ratnim sukobima prema Ženevskoj konvenciji, koja kaže štampa nije, ne mogu se da setim tačnog prevoda, znači štampa je non-combatant, štampa nije učesnik u sukobu, štampa je civil. Ne možete da je tretirate kao legitimni vojni cilj nikada. Čak ni po tim izgovorom da vojska Jugoslavije preko tih tornjeva RTS-a upravlja odbranu. To je potpuna glupost. To je jedna stvar bila koju nikad nije NATO dokazao. Druga je bila da RTS iznosi laži i u stvari moral odbrane hrani i pomaže, a to takođe ne možete vi da bombardujete jedan medij zato što on podiže moral odbrane
zemlje koja je napadnuta i jeli, stvara podršku. U stvari su razaranja civilnih objekata koje smo gledali na toj televiziji su u stvari okretala raspoloženje prema toj intervenciji NATO i to je verovatno važniji razlog što je RTS bombardovan. Dakle, šta očekujete onda? Znate šta, mi imamo podršku međunarodnih svih organizacija. Međunarodna federacija novinara je pre nekoliko godina, naš član Muharrem Bazdulj je putovao na godišnju skupštinu i ponovo je Evropska federacija novinara rekla mediji nisu legitiman ratni cilj, nikada RTS nije smeo da bude legitiman cilj, mi smo protiv toga. Svi su bili protiv toga. Ali nama je stalo da naša država počne da to pitanje postavlja i da traži tu odgovornost. Znate, vidite, ovdje na dve strane danas se zahteva da se svi konci raspletu u vojsci Jugoslavije. I ja se sa tim potpuno slažem. To treba uraditi i treba sve saznati u vezi s ovim zločinom. Ali zašto ne tražimo, zašto takve slične analize se ne prave u NATO zemljama koje su izvršile ratni zločin. Znate, to nije moja pravna analiza, to o ratnom zločinu. Amnesty International je ozbiljna organizacija. Oni su uzeli u obzir sve argumente NATO kada su doneli procenu da je to bio ratni zločin. Meni se čini važnim da se mi toga sećamo, da novinari to znaju, ali mi se čini važnim i da mi to pitanje postavljamo i da na tom pitanju podvlačimo zapravo to licemerstvo i cinizam međunarodne zajednice, odnosno ne međunarodnog zajednice, nego onog dela međunarodne zajednice, zemalja članica NATO, koje su pod lažnim izgovorom izvršile nezakonitu intervenciju, počinile ratne zločine dok su izvodile tu nezakonitu vojnu intervenciju protiv suverene države i ako nećemo pamtiti zločine koje su izvršene, pa jesmo li mi nacije, jesmo li mi zemlja, jesmo li mi novinari? Da pamtimo, da pitamo. I da tražimo odgovornost. To sam htjela da vas pitam. Šta bi bio ishod u tom našem traženju odgovora? Da li vi možete da zamislite situaciju gde će neko ispred NATO-a da kaže nije trebalo da bude legitimna meta? Evo sad ću vam reći. Znate, često naši lokalni analitičari često kažu ovi što ih finansiraju NATO zemlje ili nekada čak i NATO, ovi koji lobiraju za NATO, oni kažu ovo je real politik, treba da priznamo stanje na terenu. Pa čekaj, meni je jasno isto kao i ljudima iz Atlantskog saveta da je Zapad nas porazio u ratu, da je Amerika najmoćnija zemlja i meni je jasno šta se desilo i zašto se desilo. Ja moram da kažem da i kao poražena zemlja mi moramo da tražimo odgovornost i ne smemo da se pomirimo da će ovo uvek biti situacija. Znate, pa mogao je Milovan Đilas da kaže evo, Josip Broz je jači, najbolje da ja ćutim i da ne govorim ništa. Mogao je Solženjicin da kaže Staljin, Brežnjev, oni su jači, najbolje da ja to preznam. To sam baš i htela da napravim poređenje, a možda i nije ispravno poređenje. Juče smo baš pričali u emisiji o montiranim procesima i kako suštinski su se dešavale te revitalizacije tih presuda posle 10, 20, 30 godina. I možda one imaju samo simbolički značaj, ali sigurno imaju značaj. Pa naravno da imaju značaj. Pa ima li značaj da se borite za nešto što je istina, za nešto što je deo međunarodnog prava? Razumete, mi smo proglašeni za parija državu koja krši sva propise i sva pravila i ima neko pravo da najveću armadu u istoriji čovečanstva pošalje da ruši ovu zemlju, njene bolnice, mostove, vozove i tako dalje, a nama se sugeriše da je besmisleno da mi isterujemo pravdu. Nije besmisleno isterivanje pravde, nije besmislena kultura sećanja. Kako je moguće da ljudi koji nam stalno pričaju o kulturi sećanja, zločinima, jedino ovaj zločin i zločine nad nama
Nema, priča o kulturi sećanja, nema člana. I možemo čak i da povučemo paralelu sa Jasenovcem. Pa dobro, znate kako, znate koju možemo paralelu da povučemo? Primetila sam danas, mislim danas u nekom tekstu, danas su takođe, a primetila sam i onog Incka, to su te klasične laži. Oni kažu ovako, to je, bilo bi dobro da mi istražimo zločine koje smo počinili i priznamo da bismo skinuli kolektivnu krivicu sa srpskog naroda. Pa čekajte, kad vi sugerišete da ja treba nešto da uradim, da bih skinula kolektivnu krivicu, vi ste već rekli da kolektivna krivica postoji. Razumete? I ta podvala, sad smo povodom godišnjice izručenja Miloševića pričali o tim lažima i podvalama. I naravno, šta su bili pravi motivi i tako dalje. Znači, kad su predstavnici Haškog suda i međunarodne zajednice posle 5. oktobra ovde došli, oni su rekli jedini razlog što mi do sada nismo istraživali zločine protiv Srba, taj grozni Milošević nije htio sa nama sad sarađuje. A sad, kad vi budete sa nama sarađivali, mi ćemo sve zločine protiv Srba da istražimo, a vi ćete time što ćete izručiti vaše ratne zločince individualizirati krivicu. Molim vas, prva presuda o genocidu i po mom mišljenju jedina, koliko se sećam, jedino stvarno pravosnažna presuda u Hagu je bila protiv generala Radislava Krstića. Da li iko pamti ime Radislava Krstića osim mene i nekoliko ljudi koji su ta suđenja pratili? Vi naravno, vi ne. Dobro, ja htela sam da kažem da ljudi iz Bosne i Hercegovine pamte. Niko ne pamti ime Radislava Krstića, ali svi znaju da su Srbi u Srebrenici počinili genocid. Prema tome, nema govora o tome. Ja ne znam da sam ikad pročitala kad je onaj Radislav Krstić počinio genocid u Srebrenici. Prema tome, nije istina, nije istina da je ta individualizacija krivice skida odgovornost. Naprotiv, ta individualizacija krivice je samo pojačala tu odgovornost i to su te sitne podvale da mi ne pitamo za to što je NATO izvršio zločin, nego da vidimo možemo li ovde da nađemo još nekoga da ga optužimo i kao tobož mi ćemo time skinuti kolektivnu odgovornost. Ma kolektivna krivica ne postoji. Svi ti koji nam sugerišu da mi sa sebe skinemo kolektivnu odgovornost, oni nas označavaju kolektivnim krivcima. Hvala, to smo kada da kažem. A recite mi, bivši generalni direktor RTS-a Dragoljub Milanović je odslužio svoju zatvorsku kaznu zbog toga što zaposlene nije izmestio iz zgrade RTS-a. Da li mislite da će on na kraju da ostane jedini krivac? Pa tako sada izgleda, znate, ali što znači da li na kraju? Nije kraj, 23 godine su prošle, ima smisla ova borba. Znate, samo da objasnim zašto Udruženje novinara Srbije stalno traži da Komitet za zaštitu novinara u Njujorku stavi imena naših mrtvih medijskih radnika na spisak svih ubijenih novinara u svetu. Ne zato što je nama stalo da nam Komitet za zaštitu novinara u Njujorku nešto prizna. Ali znate, to je kardinalni primer tog licemerstva, zato što je Komitet za zaštitu novinara, čim je bombardovan RTS, njihova direktorka, čini mi se Kristina Lapičak ili tako nešto, je rekla ovo je skandal, ovo krši sve naše propise, ovo novinare proglašava učesnicima u sukobu, pravi od njih legitimne mete i kao što je rekao moj drug Jeremy Scahill kada je ovde bio pre par godina, Amerikanac koji je Veslija Clarka suočio u jednom takođe intervju sa odgovornošću za taj zločin, to je promenilo istoriju modernog ratovanja. Posle toga, ne samo NATO, američka vojska, sve vojske su ubijele novinare po Bliskom istoku, po Iraku, po Afganistanu, govorimo o novinarima Al Jazeere, govorimo o novinarima i drugim, novinari Reutersa, sećate se u Bagdadu, kad nam Wikileaks saopštava da oni vide, oni lepo vide gore, Amerikanci vide da čovek ima kameru, smeju se i ubijaju kamermana Reutersa. Dakle, to je promenilo istoriju modernog ratovanja. Vi kada jednom, vi uspete to nekako u javnosti, kad to jednom proguta javnost, da smo mogli ovo, onda posle toga uradimo i Jeremy je bio u pravu kada je ovde u Beogradu rekao ovo je promenilo istoriju ratovanja, ovo je prekretnica, ovo je važan trenutak u istoriji modernog ratovanja, ovo se tiče svih novinara. Zato
Ali to su retke poruke, zato što je suštinski, čini mi se, percepcija koju su oni pokušali da nama predstave, to je da u stvari to nisu novinari. To je bilo bombardovanje zgrade RTS-a. Ali vidite, da, ali to je još manje. Ajde, ako oni nisu novinari, pa što ste ih ubili? Što, ako ste znali, NATO u trenutku kad gađa, zna da neće biti novinara u zgradi. Znate, to je isto zanimljivo, ta podvala. Razumete, oni nisu novinari. Pa NATO je znao da nema, da u dva ujutro još rade samo ljudi koji, je li tako, spikeri, montažeri, dežurni i tako dalje. Znači, NATO zna da neće ubiti tu nijednog novinara. To je svesno ubistvo potpunih nedužnih civila. I znate, to je, ja sad, vi kažete, većina ljudi će reći oni nisu bili novinari. O tome se i radi. Štampa ovih zemalja koje su, čije su vojske počinile ovaj zločin, ona je podržala svoju vlast. Dakle, Jeremy Scahill, ponovo ga pominjem, jer je on od retkih ljudi koji je bio ovde, koji zna našu situaciju, koji je postao veoma čuven novinar u Americi, koji je proslavljeni istraživački novinar. On je ovde ispričao na konferenciji koju je Udruženje novinara Srbije u RTS-u organizovalo, da je te noći kada je bombardovan RTS, on je bio na večeri svečanoj u Njujorku, gde je asocijacije novinarske su američke dodeljivale godišnje novinarske nagrade. Jeremy je trebalo da primi tu godišnju novinarsku nagradu za neko istraživanje Chevrona u Nigeriji. Počasni gost je bio Holbrook. Holbrook je rekao, imam dobru vest za vas. Noća smo gađali radioteleviziju Srbije, prolomio se aplauz i Jeremy o tome svedoči. Dakle, koliko je to strašno? Dakle, po meni je to vrlo potresna jedna činjenica. I da, mnogi ovde ljudi kažu, ma šta da mi se akamo kad vidiš da oni to neće da priznaju i da njihove zemlje imaju podršku. Da njihovi novinari podržavaju njihove vlade. Ali kad biste sada te ljude koji su aplaudirali, radovali se, kad ih nasamo intervjuješte, kada je Jeremy intervjuisao Clarka, Clark se, znate kako se, čak i Wesley Clark ne kaže, to je bila dobra ideja, drago mi je što smo bombardovali, on kaže, samo je 6 ljudi poginulo. Pa mu Jeremy kaže, 16 je ljudi poginulo. Pa onda Wesley Clark kaže, nismo mi hteli da gađamo voz, mi smo hteli samo da srušimo most, a ne voz na most. Onda mu Jeremy kaže, jel se sećate da ste ubrzali 3 puta snimak, da se ne bi vidjelo, pošto je NATO je lagao, kad je reč o grdelici, jeli o napadu na putnički voz. NATO je lagao da pilot uopšte nije imao nameru da gađa voz, nego kad je ispalio raketu, voz odjednom se pojavio. A onda kad se pogledaju svi ti snimci, vidi se da je zapravo se on žurio, u realnom vremenu, on se žurio da pogodi upravo voz, u kom je, čini mi se, također 12... Mislim, mi ne znamo koliko je ljudi stradalo. Dakle, čak i Wesley Clark se brani, izmišlja nešto. Znate, onda ima taj argument, oni su rekli CNN-u, pa je CNN prestao da dolazi u tu zgradu, pa smo mi trebali da znamo. Znači, ako CNN ne dolazi. Ali izvinite, moje pitanje je ovo. Zašto je CNN tu noć u 2 sata zakazao da dođe da intervjuiše Aleksandra Vučića? Izvinite, ako CNN sve zna i neće da dolazi u tu zgradu, pa zašto zakazuje ljude? Zašto? Znači, to je jedna... Tu su stvarno neke naše kolege bili saučesnici. Mi smo posle saznali da je Isonu Jordanu neko iz NATO rekao gađat ćemo RTS. On je mogao to da kaže, noćas će gađati RTS. On je mogao da kaže Aleksandre Vučiću, nećemo vas zvati da dođete u zgradu RTS-a da vas intervjuišu, pošto će biti gađan RTS. Tako da, pričamo o ovome zato što je važno da se te stvari znaju. Važno je da ljudi razumeju razmere toga. Ono što me također rastužuje, zašto ove organizacije mnoge danas nisu iskoristile priliku ili pre ovoga? Mnoge naše organizacije novinske koje portali i tako dalje, ovi što ganjaju lažne vesti kineske i ruske, ovi što brinu da će ruska i kineska propaganda da zaludi Srbe i da oni neće vidjeti stvarnost kako jeste. Zašto nisu izabrali ovaj primer da pokažu koliko su
koliko su laži da su nepristrasni i da su spremni da raskrinkavaju i laži ove druge strane koja ih sada na neki način finansira. Zašto nemamo slogu u ovoj zemlji, makar oko tog jednog našeg novinarskog zločina? Gde su ove grupe što su izašle? Gde je koalicija, molim vas, medijska koalicija? Gde su te, čini mi se da ih šest ima novinskih, medijskih, kako, novinarskih udruženja i asocijacija koje su izašle iz radne grupe koja raspravlja o bezbednosti novinara. Tu im je nešto učinjeno što ne mogu da podnesu. A nisu se oglasili danas. Ja ne mogu da shvatim ni jednu novinarsku organizaciju i udruženje novinara koje nema potrebu da kaže da li ovo osuđuje. I imamo članak danas u Politici pre neki dan, članak u kom ni reči o tome. A da li postoji sloga sa druge strane? Čini mi se da barem smo to postigli, da barem tamo ne postoji više ta sloga. Tamo ne postoji više sloga uvek je zato što to više nisu društva visokog konsenzusa. Zato što je zbog raznih ekonomskih kriza i zbog toga što su stanovništva tih zemalja zaključila da zapravo njihove garniture na vlasti, njihova elita ne radi u interesu svojih građana i oni sada sve osporavaju. Oni sada osporavaju, nažalost, i vakcinu. Sve se osporava i na neki način mi ćemo imati raznih simpatizera i pristalica kojim se možda nećemo radovati, da se razumemo, koji će, kao što su ovi iz Alternativne za Nemačku i tako dalje. Ali, znate, ali je ipak, čitala sam jedan tekst koji je u Columbia Journalism Review, to je jedna važan magazin koji piše sa Kolumbijskog univerziteta koji prati teme te. Pa naša koleginica Snježana Milivojević koja predaje na Fakultetu političkih nauka, ona je napisala vrlo zanimljiv članak pre nekoliko godina, objavila ga u Columbia Journalism Review. Ali ni u njenom članku nema jasne osude NATO, nego se kaže da je i novinarska zajednica u Jugoslaviji bila ambivalentna. I to je, nažalost, tačno. Postoji ta ambivalencija, e pa ja evo ne mogu nikoga da nateram, ali protestujem protiv to. Ne, razumem, nego za to bi trebalo da bude, što vi kažete, solidarnost na tu temu. Novinari bi morali, svi, ja sam radila ove medije koje smo pominjali, kada sam radila u NIN-u, to je bio opozicioni mediji, to je bio anti-Miloševićev mediji. Ja sam radila u Evropljaninu, to je bio anti-Miloševićev mediji. Ali valjda nas ne može to sprečiti što smo bili protiv Miloševića da kažemo da je ovo bio zločin. E to u stvari otkriva tu političku prirodu našeg novinarstva. I zato me mnoge kolege nerviraju kad kažu ja želim da se u meni vidite samo profesionalca, novinara, nemam ja nikakve političke simpatije, sam potpuno nepristrasan, to naprosto nije tačno. Znate, vi biste morali da budete odani toj profesiji i nekim principima te profesije i danas toga u ovim medijima nema. Ili nam to govori da ukoliko bi u tom smislu se složili možda sa nekim ljudima koji nisu nama bliski u našim stavovima, da bi to automatski značilo da, Bože moj, mi podržavamo nekoga koga ne bi trebalo da podržavamo. Odnosno, sad smo se vratili ono gde se svaki put, za svakim stolom, vratimo polarizacija politička u Srbiji. Ljudi koji su na jednoj strani, ma oni neće da se slože da je dobro da se izgradi most. Oni neće da se slože da je dobro da se izgradi spomenik. Oni, kad je ruski vajar ne valja, kad se uradi po nacrtu našeg čuvenog vajara Basare, opet ne valja, jer je despot Stefan. To su neverovatne stvari. E, to je ta polarizacija i možda je to razlog. Ali, znate, ne može biti ova politička polarizacija danas pod vlašću Aleksandra Vučića razlog zašto 2011. kada je Udruženje novinara Srbije i Nezavisno udruženje novinara Srbije zajedno su domaćini Međunarodnoj federaciji novinara i kada Udruženje novinara Srbije traži solidarnost Evropske federacije novinara koja glasa da bi sve novinarske organizacije koje su članice Evropske federacije trebalo da učestvuju u obeležavanju ovog zločina i sećanju na to, NUNS je tada ostao uzdržan i rekli su mi ne želimo da idemo protiv osećanja porodica
To je naravno aluzija na Žanku Stojanović i na bitku koju ona vodi i koju možemo samo da poštujemo. Ona je majka ubijenog medijskog radnika i ona ima pravo da se bori za svoje dete kako god ona smatra za pravilnim. Ali i ja poštujem i to što NUNS želi da se solidariše sa njom. Ali ako sedimo na Evropskoj federaciji novinara i ako govorimo kao novinari, zar nije upadljivo da nikom od novinara to nije kontroverzno? Mislim, nikom drugom to nije kontroverzno osim delovima novinarske zajednice u Srbiji. Neću da budem gruba, znate, ali stvarno, što više vreme prolazi, ja sam očekivala da ćemo mi da budemo složni oko toga i da će noću... Ja sam bila predsjednica Udruženja novinara Srbije 8 godina. 8 godina sam u 2:10 ujutru, u noći između 22. stajala na mestu spomenika, zajedno sa Žankom Stojanović, na tom mestu gde je spomenik. Zašto? I stvarno mi se činilo da, znate, to je prilično strašno iskustvo, zato što su ti ljudi ogorčeni, te kolege sa RTS-a, oni su ogorčeni i na sve naše vlasti, i na našu ondašnju vlast, i na ove koji su bombardovali. To su nesaslušani ljudi. Ja se nekad pitam, gde su doktorati, gde su masteri ti? Svi moraju da masteriraju. Gde su studenti novinarstva? Zašto nema svake godine po neki doktorat ili neka master studija o svim okolnostima? Mene i sada zaustavljaju ljudi na ulici koji su radili tada u RTS-u i koji imaju neko sećanje. Ta sećanja bi moralo da skupljamo i da to je valjda ta... Pa da, ali da bi skupljali ta sećanja, morali bi da imamo isti odnos prema tome što se desilo. Pošto ga nemamo i pošto je polarizacija danas veća nego ikada, teško da ćemo doći do njega. Ali da se vratimo malo na danas, na današnje vreme. Ispratili ste novu aferu koja se dešava u Jagodini, ako se dešava, kako tvrde jedan od lidera opozicije. Ali ono što mene, Dragan Marković Palma je u pitanju, ono što mene interesuje, naslovna strana Kurira, Marinika skloni se, zbog jeftinih poena nanosiš štetu žrtvama. Uvek sve za političku korist. To je pod naslov. Da li mislite da je način na koji je iznešeno ovo, način koji pomaže, ukoliko stvarno postoji priča iza ovoga? Ja sam vrlo skeptična prema tim kritikama načina na koji je nešto uradio. Ja mislim da prvo političari sve rade da skupe poene, pa to je posao politike, da pridobiješ javnost za nešto što ti guraš. Ja sam i sama kritikovala nekada Mariniku Tepić, meni se čini da ona često izađe u javnost sa vrlo neproverenim tvrdnjama i to samo, kad sam je kritikovala, to nije bilo da ona to nema pravo. Ona ima pravo da uradi sve što njena reputacija može da podnese. Kao što i imate pravo da je kritikujete. Naravno, ali hoću da kažem, ona ima... Ja recimo smatram da novinari nemaju pravo da iznose optužbe bez dokaza. Razumete? Mislim da novinari to pravo nemaju. Ali dopuštam da političari imaju. Razumete? I ja dopuštam da političar ima pravo da kaže ja sam ovo saznao, meni je ovo toliko grozna vest da ja tražim da naše tužilaštvo to istraži. Ona je naravno time postigla i politički svoj cilj, ali činjenice su dovoljno grozne da tužilaštvo stvarno to istraži. I onda kad se mi na naslovnim stranama zgražavamo zbog načina na koji Marinika nešto radi, to uvek onako zaudara na neku režimsku propagandu, odnosno zaudara na to nekako je veći problem načina koji je to Marinika uradila nego da li se nešto desilo. Da li se to stvarno desilo? Znači mi stvarno moramo da razmišljamo o tome da li se to desilo, šta se desilo i da nam ne zamagljuje suštinu to što je to Marinika iznela. Pa da, ali mi stalno pričamo, odnosno u poslednje vreme i kod slučaja Branislava Lečića i pre toga Mike Aleksića, mi stalno pričamo o načinu na koji je nešto iznešeno. Da li to nama daje dovoljan osjećaj da verujemo u to nešto što je izrečeno? Da. Znate što sam htjela da kažem kad sam rekla Marinika ima pravo? Rekla sam, novinar nema pravo, ja ću novinaru da zapamtim da on iznosi optužbe bez dokaza i to krupne optužbe i to novinar ne sme da radi.
Političar to sme da radi ako želi da ima reputaciju čoveka koji trči u javnost šta god čuje, jer ga više interesuje politička šteta koju će danese protivniku nego istina. Ali ja sam uvek, kad su ovako grozne stvari, zloupotreba maloletnica, znate, tu je ipak trenutak da kažemo čekajte da vidimo šta se desilo, a ne da vidimo šta bi bio idealan način da se ta stvar iznese. Prema tome, postoje stvari. Znate, ja sam se uvijek protivila kad neke naše organizacije stalno govore nemojte da cure podaci. A neka cure podaci, izvinite, iz tužilaštva, pa mi ne bismo nikad saznali ko je ubio ovog saudijskog novinara, da nije Erdogan svesno procurio podatke. Pa to mi za te stvari znamo samo zato što je neko procurio podatke. To važi za Watergate, to važi za sve. Neko je za one pentagonske dokumente. Sve smo saznali zato što je neko procurio. Prema tome, ti protesti što nešto curi. Mislim da je za, ako se pokaže da Marinika, da ništa nije bilo istina od onoga, mislim da je dovoljna kazna za Mariniku što će imati reputaciju čoveka koji uopšte ga ne zanima da li za nešto postoje dokazi, ona se žuri da nekom nanese političku štetu. U ovom slučaju, opet rekao, kad su zloupotreba maloletnica, ovo stvarno iziskuje, zahteva da to tužilaštvo preispita kakav god da je način Marinike. Da, što su i u veoma kratkom roku i započeli. Što su i započeli, da. To je važno, ali da li bi oni to započeli da Marinika se nije pojavila? Da li bi oni to započeli da je Marinika napisala predstavku tužilaštvu i rekla ne želim nikom da nanosim političku štetu, ali evo da vas upozorim šta sam ja saznala. To mi ne možemo da znamo i to je taj problem što se ljudima čini da je jedini način da se nešto reši, da se mobiliše javnost iza te stvari. I vi ste malo pre rekli kakav je način. Ja sam u slučajevima Branislav Lečić, Mika Aleksić, ja sam za to da se saslušaju žrtve. Ne mogu ja da kažem, nije trebalo da saznamo ovako, trebalo da saznamo tek kad tužilaštvo digne optužnicu. Nije tačno. Neke su stvari toliko važne da ne moramo mi da čekamo da postoji optužnica. Znate, ovo govorim zbog toga što su mnogi su iskoristili advokati, pa čak i sudije i tužioci, da ne bi trebalo mediji da komentarišu pre pravosnažnih presuda. To jednostavno nije tačno. To mora da se komentariše i mora da se komentariše da bismo mi utvrdili kakav je stav društva prema nečemu. Taj stav se menja. Videli smo kako u Americi se promenio stav prema ubijanju crnaca od strane belih policajaca. To više ne prolazi. Nije nastala epidemija ubistva crnaca od strane belih policajaca. To je sve bilo i pre. Ja sam slučajno sinoć istraživala neke brojke. Dakle, 79. godine od svih ljudi koje bi američka policija ubila, 47% su bili crnci, sada je 30% su crnci. Hoću da kažem, nije sad veći broj crnaca koji ubija policija, nego je više postalo društvo prema tome netolerantno. Oni sad kažu, ovo je stvarno rasizam. I medijska pažnja. Upravo, nama je potrebno da znamo šta društvo misli. Mi imamo zakone, ali mi se menjamo i dobro je što se menjamo i dobro je što je nekad neko mislio da može da prođe ovo sa tim, ako se to desilo, sa maloletnicima, a sada bi društvo bilo veoma netrpeljivo prema tome i ja mislim da je to pozitivna promjena u svakom društvu i u tom smislu kažem potrebno je da se raspravlja o tome u medijima, potrebno je da se vodi javna rasprava, da se priča o tome u društvu kako bismo i mi otkrili šta mislimo i da drugi ljudi kojim se čini da to nije tako strašna stvar saznaju šta drugi misle i možda se uvere da na tu pojavu se treba nakostrešiti na svaki način i to je poruka i zakonodavcima i sudovima i tužiocima kako se primenjuju propisi. Prema tome, ja sam uvek za više javne rasprave. Nisam, pogotovo kad su novinari u pitanju, ni za kakve optužbe bez dokaza. To je u kodeksu novinara Srbije zabranjeno. Mislim da takav kodeks za političare ne postoji i oni rizikuju, neki ljudi će... I snosit će posledice. I snosit će posledice, a i neće snositi. Zbog ove polarizacije, svi opoziciono nastrojeni
većina čvrsto opozicija nastrojenih birača će reći, ma baš me briga, nekim trese kavez, nekim zagorčava život, nekim bude kamenčić u cipeli i još više će podržavati Mariniku, nek se sve ispostavi da nije tačno. Nažalost, to je istina i za novinare, je li tako? To otkrivamo da je slična vrsta političke identifikacije i sa novinarima, a baš me briga da li primenjuješ kodeks novinara Srbije, reci mi ono što ja želim da čujem i pogodi, povredi, pozledi, nanesi štetu onima koje mrzim. Tu smo slični. Imala sam još mnogo tema za vas, ali pošto pričamo 45 minuta. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost danas.